Ovo je prelistavanje. Rođeni Beograđanin, velika fudbalska zvezda, vrlo vitalan i u godinama koje mnogi smatraju poznim i dobar komentator naše sportske stvarnosti. Kažu da se neke emisije u kojima je ranije nastupao danas tretiraju kao udžbenici sporta i života. Stanislav Karasi, dobro jutro. Dobro jutro. Hvala što ste došli kod nas. Kao i uvek, dobro. I Dragan Popović je tu. Ja sam mislila da njega gosta. Biću tako sa par desetina godina i sa tobom. Bože, počinju olimpijske igre sutra. I sad mene strašno zanima, pošto ćemo imati po 10 sati prenosa na televiziji, silni novci se sad ulažu u olimpijske igre, jesmo li malo preterali što se tiče komercijalizacije sporta? Meni je to sad glavni utisak. Ne takmičenje, nego to koliko je agresivno sve to prisutno u našim životima. Pa ne znam, za neke to izgleda, kao što vi kažete, da je agresivno. A za neke je poboljšanje onoga što treba sportisti. Jel vama prije? Ja bih voleo da sam ja imao takve uslove. Jer sve to što se danas dešava je daleko od onoga što smo mi prolazili i ne treba se vraćati unazad, nikad nisam ni to gledao. Nikada nisam bio ni ljubomoran sada kad pogledam koliko igrači zarađuju, a nisu kvaliteta naši. I onda jednostavno kažem, dajte barem oni neka žive neko drugačije nego što smo mi drugačije živi, ovaj ranije živi. Ono što je vrlo bitno za ove današnje sportiste, moramo da naglasimo da su stravično norme podignute u svakom sportu i mnogo više napora treba i mnogo više treba energije. Tako da sve što dobijate pozitivno u radu ili za rad je dobro i ja se radujem tome što sportisti imaju takve uslove za rad. Ne bi ti se ništa dodao, ja? Pa mogu dodam samo da uz ono što si pomenula kao komercijalizaciju olimpijskih igara, ja bih tu dodao i politizaciju, zato što ne mogu ja da se otmem utisku da su recimo ruski atletičari skrajnuti sa ovih olimpijskih igara. Baš u tom momentu im je navodno pronađena neka verzija saradnje Atletske federacije Rusije sa dopingom, da su oni maltene protežirali taj doping u svojoj državi, da su maltene bili distributeri doping sredstava. To malo mi deluje kao... I to baš sad se otkrije. I to baš sad. E, zato mi deluje kao da je nešto što nije baš previše objektivno sagledavanje stvari. Ali dobro, to je moje mišljenje i nadam se da nije tako izraženo da bude dominantno, ali nešto mi tu smrdi da se tako izrazi. Tako da olimpijske igre, kao olimpijske igre, svaki sportski događaj je nešto što bi trebalo da bude pozitivno, valjda. Ali ako se tu umešaju, kako reče ovaj, komercijalizacija i politizacija, onda to malo bode oči. Sputavaju se rezultati. Jednostavno, nije isto ako su ruski sportisti na olimpijskim igrama, iako nisu. Jer te medalje koje se osvajaju nemaju toliki sjaj koliki bi imali da su i ruski predstavnici. Ali ako imamo situaciju da je najodlikovaniji olimpijac ikada, dakle Phelps, uhvaćen u konzumiranju droge i bio suspendovan na 6 meseci i sada je ponovo jedna od najvećih zvezda olimpijskih igara, nosi zastavu američku, o čemu pričamo? Pričamo o politici, a politika, pošto znamo ko je najjačiji, on se tako i ponaša. Kabadahijski, u svakom pogledu. Ništa to nije loše. Kao što vidite, dobro. Kao što vidite, oni svima soluju pamet po celom Evropi i svetu. Svuda su oni agresori, a ovamo propagiraju nešto sasvim drugo. Tako da je to sasvim normalno i u sportu. Sport je zavisan od politike. Phelps nosi zastavu. Ma ne, nego, naprosto, ajde da se ne lažemo. Ko to ne koristi neka sredstva koja su stimulativna? Ne kažem da su svi... Mi! Ja! Ne, a kad ljudi kažu doping, odmah pomisle, ne znam ja, na igru, šprici, već ne znam kakve intravenozne varijante. Mislim, postoje sredstva koja pomažu na jedan drugi način. Dakle, ali ne vidim ko u vrhunskom sportu ne koristi nešto. To je... A to čitav svet zna, nije poenta u tome da sad mi ovde osmišljamo toplu vodu. Stavili su ovih dana slike, ne smem da koristim zbog autorskih prava, Serene Williams, paralelno sa Martinom... A ti vizualni efekti su tek... Da, sa Marijom Šarapovom, jer su rekli doping, kod koga? Da. Jer su se vidi... Kada je postao razlog sredstva? Ali zašto ja volao da Stane bude
danas sa mnom ovdje. Pa koliko, nema li dva dana kad smo bili zajedno, najavljivajući utakmicu Zvezde Ludogorec ispred stadiona Rajko Mitić sada. I tad smo vodili jedan razgovor koji je meni bio interesantan iz onog ugla što ja već Stanislavu rekao na početku, ajde da izađemo iz kombinacije fraza, ne znam šta očekujemo i tako dalje i tako dalje, i sve ne želeći da se desi išta od onoga što se desilo, poželujući Zvezdi da ide dalje, mi smo par sekvenci izdvojili iz tog razgovora i slutili da ako se desi ovo, ovo i ovo, da može da bude rezultatski pogubno po Zvezdi. Zato sam samo hteo da taj razgovor završimo danas ovdje u prilistavanju. Kako ćete samo, da ga završite? U samo jednu moju opasku. Sve je u sportu rezultat i na njega ne bi trebalo obratiti pažnju kao nešto je dominantno. Dakle, izgubi se, pa šta, sport te uči da dobijaš i da gubiš. Nego meni je utisak ostavio nevjerovatan nesklad na više polja. Nesklad onoga što smo vidjeli na tribinama od onih 40.000 momaka i devojaka. Sad ćemo to ponovo da čujemo i da vidimo. Nesklad onoga što su oni misleći da su Zvezda i onih 20-30 ljudi koji su dole predstavljali Zvezdu na terenu. Dakle, nevjerovatno nerazumevanje. Čini mi se da ovi momci koji su bili dole naprosto nisu shvatili šta ovi momci devojke hoće sa tribina. Već na početku utakmice su dali do znanja šta oni očekuju. Sad ćemo čuti nešto zbog čega se ja vjerujem iz pola naroda naježio. Šta bi? I što nisu ovi na terenu umeli da kapitalizuju ovo što su im slali navijači? Ja imam ovako, razmišljao sam posle utakmice, a mislio sam to ranije da kažem kad smo imali intervju pred utakmicu, ali pravo vam kažem, nisam smeo da se usudim, zato što sam video navijače koji su me vratili u naše vreme igranja. Kada je na stadionu bilo još duplo, znači sad ima 50.000, a tada je bilo 100.000 gledalaca. I onda možda zamisliti taj huk, to sve što se dešava kada ovako se naježite samo na sliku sada, a da ne kažem onog momenta kada ste ušli na stadion pa ste doživjeli ovo. Mene je to vratilo u mladost, ali rekao sam ovako jednu, veliki navijači, mali igrači Zvezde za ovo, jer Zvezda je mnogo veliki klub. I to mi je, zbog toga mi je žao što je Zvezda izgubila ovaj deo trke, ali se nadam, pošto smo onako uvijek u razgovoru i mi veteranija i u klubu se priča da je Crvena Zvezda voljna da ide do Lige Evrope. Da je to jedan veliki uspeh ako prođemo u Ligu Evrope. I ja isto podržavam ovo što kaže trener. Ima vremena, nije smak sveta, treba ovaj sada pokušati i odigrati ove dve nove utakmice i doći do onog željenog cilja koji je i, u stvari i postavljen. Prvi put sam čuo nešto i nadam se da će to biti prekretnica u poimanju sporta, bez obzira da li je reč o pojedinačnom ili ovako kolektivnom sportu kao što je fudbal. Trener Božović je posle utakmice rekao, žao mi je što smo doveli u zabludu ljude da pomisle da mi idemo u Ligu šampiona. Dakle, prvi put čujem da neko kaže takvu rečenicu. Svesni ili nesvesno, pretpostavljam svesno, jer Božović nije neko ko govori stvari koje su ozbiljne na način da ga baš tako i ne shvate. Dakle, žao mi je što smo doveli u zabludu ogroman broj ljudi da ćemo se tamo dopati. E sad, ako je to prekretnica, sve zavisi, ovo ima reprizu, tako, mislim. Pa će bar ovo neko čuti bar još jednom. Dakle, u zavisnosti toga, koliko puta budemo svi mi ponavljali da ne bi trebalo dovoditi u zabludu ljude da je moguće ostvariti nešto što je nemoguće,
I na taj način sport onda dobija dimenziju da će biti usklađeno ovo sa tribina, ovih 50.000 ljudi i onih 15-20 momaka koji igraju dole fudbal ili košarka, nije bitno šta je u pitanju. Dakle, niko od njih neće očekivati nemoguće, oni mogu da igraju slobodnu utakmicu. Kad su primili onaj drugi gol, na tribinama je već postalo, kako da kažem, tužno, otužno je bilo. I to je upravo ta varijanta dovođenja u zabludu. Znači, e sad, Stane, ti si mnogo stariji, šta to znači dovođenje u zabludu nekoga kad ga natjeraš da pomisli da može da uradi ono što zaista ne može? I to je strašno. Ima jedna stvar koju mladi navijači koji dolaze, svaka im čast za ovo što je, ja kažem, i ja sam bio šokiran u pozitivnom smislu, ali ima jedna stvar koju ne razumiju. Kvalitet fudbala je ispod kriterijuma, ono koji bi trebao da ima specijalnu zvezdu. Jer kad kažete crvena zvezda, to je jedna veličina ne samo kod nas. Evropski svjetski prvak. Evropa i u svetu isto. Mi smo svake godine išli da učimo. Išli smo po Južnoj Americi, gde smo bili po mjesec i po dva mjeseca. Mama tretirao nas je Čiča, što kaže ono, do zadnjega. Pa Miljanić. Miljanić, jesno. I onda kad smo se vratili u Jugoslaviju, mi smo to šišali sve ovako na nulicu bez problema. Nikada nije problem bio da li će Zvezda biti prva ili ne. Je li imala tim koji je rasto zajedno sa imenom Crvene zvezde? Bio je ponekad i Partizan, nemojte tako. Pa vrlo malo. U mojoj generaciji vrlo malo. A ne, dobro, ne mogu da gradiram, ali objektivno Zvezda je bila i veoma dominantna u našem vremenu. I oni su nas jedan put samo pobedili na našem stadionu dok smo mi igrali. I oni su popravili taj svoj skor i ja im čestitam. I Partizan je isto jedan deo mog života i mog kluba, mog života i moje porodice. I ipak kad ste u Beogradu rođeni, mora da navijete za svoje. I ja navijam uvijek za Partizan i gledam se utakmice Partizana. To nije ništa loše. Imam drugare u Partizanu, imam ljude u Partizanu s kojima se družim, što ne bi, mislim, to je sasvim normalno. Tako da, kažem, ono što je najvažnije, mladi trebaju da znaju da nije problem u radu određenim segmentima kluba, ali je veoma, veoma velika razlika u kvalitetu igrača i učenja igrača. Mi nemamo onaj kvalitet koji smo nekada imali i polako treba da dolazi i da se vrati, ali to mogu samo se vrati preko omladinske škole. Stane, oprosti. Izvolite. Vi ste u vaše doba imali ekipu koja je bila zajedno određen broj godina. Znali ste svu dušu, znali ste šta ovi ljudi, koliko ih je bilo, po stotinja hiljada na tribinama. Znaju šta od vas, znaju se šta očekuju. Na utakmici protiv Ludogoraca, 11 momaka je krenulo da igra utakmicu, ja mislim nisu znali šta se odešava na tribinama. Nisu znali zašto... Ko je to pesma, šta je to? Pa ne, ovi momci su im otpavili ovu pesmu, oni pretpostavljaju da pola njih dole na tribinu nije znao čemu se radi. Nije pola i više. Da je to neki osvrt, kogod hoće to da tumači, nek tumači kako hoće. To je osvrt na Bregalničku bitku, to je bilo pre 113 godina kad su Bugari onako napali, da ne kažem, podmuklo. I to je asocijacija i ta pesma i sve to. Dakle, ni to ljudi ne znaju. A kamoli ti igrači koji ne znaju šta se to dešava na tribinama? Ali ima još jedan nivo. Gde su naša deca, pitaju se danas u Rubicu. Gde je srpski futbalski podmuklo? Nema naše dece uopšte na terenu. To je nevjerovatno. Doći će, vraćat će. A jo? Da. Pa gde su krenuli da ih pronaći? Naćemo ovaj, dobro. Omladinska škola radi nešto bolje sada nego što je bila ranije. Ima i nekih pomaka i rezultatskih, ali objektivno mnogo rada treba, mnogo truda. Jer pazite, u našoj generaciji, kad smo mi igrali, došla su samo dva igrača koja su bila sa strane i koji su igrali u drugim nekim klubovima. To je bio Kiri Dočinosti i Vojin Lazarević, koji su ušli u jedan tim, Miljanov tim koji je stvaran godinama. Jer mi smo svi deca Zvezde. Ja sam došao u Zvezdu 59. godine. I ne samo ja, nego većina mojih drugara s kojima sam igrao su u kontinuitetu išli zajedno i bili tu. Znali smo se u dušu. Ma dobro, Stane, jel to može sad ili ne može? Ako ne može, ajde, neko kaže ne može, tako i druženje. Vratili smo, kažu da može. Pa evo, kako je Terza došao, kaže da može. Pa da vidimo, evo sad imamo... Ne, mnogo ključne rečenice. Žao mi je što sam doveo u zabludu ogroman broj ljudi
ne ja kao trener, ne, nego jasno, mi jasno, kao klub smo doveli u zabludu ogroman, ponavljajući to dokle god mogu i dokle god radim ovaj posao, da odvučem ovaj mladi svet koji počinje da prati sport, da ga odvučem od euforije koja nema pokrića. Vrlo smo skloni tome da budemo euforični i da budemo potpuno... Evo sad već gledam, mi već prebrojavamo medalje sa olimpijade. Nerealno. Već se najavljuje to, kao imamo sigurno zlato Novak, imamo sigurno zlato tekvondo, ma uzet će i košarkaši zlato. I to postaje tema broj jedan. To samo mogu da pričaju ljudi koji se ne razumeju u sport. Pa što... Da, ali oni pišu. Oni pišu, bravo. Onaj koji se razume, on zna šta sve treba da se pogodi, način na koji treba to da se uradi, da bi ti bio bolji od onih koji imaju mnogo više od tebe. Ali mi nikad nismo gledali na to. Ja sam više bio gladan nego sit, pa opet došao sam da budem vrhunski fudbaler. Pa šta? I evo sam Dudinje, dođem na trening, jedem Dudinje, jedno sam nemam kući da pojedem, pa šta? Ali sam imao u glavi jednu čistu situaciju. Hoću da uspijem u tom sportu. Da bi uspeo, moram da radim. I završena priča. Ja, mi već krećemo kao da nastavimo niz odličija. Pa kojih crnih odličija naših imamo? Mnogo je teško doći do bilo kog rezultata, pogotovo do medalje. Da. Mnogo teško. Da. Dobro, živjeli ste u Francuskoj, vi ste u Lilu igrali, jel' tako? Jeste, igrao sam u Lilu, bio sam u Belgiji, bio sam u Americi. Da, u Antwerpenu, da. Kako gledate sad na ove globalne potrese? Znam da Dragan ne voli da iskačemo iz sportskih tema, ali ja moram, jer smo sad dobili neke nove snimke iz Saint-Denis-a, iz Pariza. Novi incident se desio, paljenje gradskog autobusa, izbacivanje ljudi iz autobusa. Kako gledate na Francusku danas? Pa ako hoćete i na Ameriku danas, i oni su u svojim nevoljama. Pa moram da vam kažem, dok sam bio u Francuskoj, stekao sam utisak da oni ne vole baš mnogo Strance. I imaju jedno drugo ponašanje. Izgleda su takav utisak stekli i ovi neki drugi. Pa najverovatnije, najverovatnije, ali meni je bilo lepo, ja sam znao da se uklopim i poštovali su ono što ja radim. A to je bilo najvažnije. Tako sam i, eto, moram, aj, mogu i da ispričam jedan segment, derbi se igrao između Zvezde i Lansa, Lila i Lansa. Lil je tekstilna industrija, a Lans je rudarsko mesto. To je kao derbi Partizan Zvezde. Ja sam na toj utakmici vidio da je predsjednik zabrinut i došao sam mu, rekao sam mu, drugi predsjednik, idite gore u ložu, uživajte, a mi ćemo pobediti. Dajte nam duple premije i završit ćemo problem, nemoj da se nervirate. I on mi je dao ruku i rekao, ok, stani, sve u redu. I onda dešava se utakmica, ide, mi smo poveli 3-0. Kod četvrtog gola dao sam četvrti gol, skinuo sam dres, bacio u publiku, došao do centralne tribine. Rekao sam predsjednik komisije, prezident se poru, ovo je za vas. I oni su bili svi šokirani, 25.000 gledalaca, mrtvi nema, 15 minuta do kraja. I ja uđem u sočionicu, on dođe s tribina, siđe dole, stani se, oblači bade mantil i izađemo napolje pored terena i on me tu zagrijeno drži, niko ne gleda utakmicu više. Oni svi gledaju mene i predsjednika. Svi su me uglavnom, što kaže ono, naši bivši igrači napadali zbog tog gesta. Jedini koji je tada trenirao Vasović i trenirao Paris Saint-Germain. I Vasović je sutradan u L'Ekipu napisao na prvoj strani, kad Karas je ovako igra, ne treba dolazi na trening. Jedini je on kao neko dao podršku, ja nisam ni očekivao podršku, nego jednostavno došlo mi je tako, mislim da je bilo zadovoljstvo svih navijača i svi, pa samo su dolazili da gledaju moje vragolije. Iako ste bili stranac, to je način da vas prihvate. Oni poštuju. Jedna stvar koja se isto u Americi desila, da u Americi vas poštuju stravično, da ne možete da verujete, jer oni što ne mogu da postignu, a neko je postigao, oni to cene. Tako da je to paradoks onoga što o čemu malo pre vi govorite, a dešava se stvarno dobro, ima svakakih kod nas, a nije samo svuda. Dobro, kao savjet, dakle, ne idite autobusima po Saint-Denis. Ne. Koliko je mnogo naših ljudi tamo, da je ono...
Pa ne znam, ako izbjegavaju gradske prevoze, možda... A šta da izbjegavaju? Ma nema, život kao takav. Koji neko forsira, da nemoguće da to neko radi tako baš dobro. Ali u redu, to je opet, kažem, moj način razmišljanja, kad se već pokrenula. Vrlo neobičan, da. Da, da, kad se pokrenula... I zato je bolje držati sportskih tema. Obično. Mi smo ulazili... Ajde, da mir, držimo mir. Se sport... Ne, s njim moramo da budemo vrlo oprezni. Dobro. Stara, gizmira. Šta će... Koja stara? Pa njegovo vreme tek dolazi. Koja mi? 56 godina ima. Ovo je drugo vreme. Šta ćete gledati obavezno na olimpijskim igrama? Šta ne propuštate? Sve. Stvarno? Ja sam jedini možda sportista koji je sve gledao dok sam igrao u fudbal. Družio sam s košarkašima, rukometašima, atletičarima. Gledao sam radnički rukomet dok je Ceca igrala. S njom sam izuzetno dobar prijatelj. Mislim, sve to što ima i što je bilo u našem nekom vremenu druženja, mi smo gledali drugačije na sport. Nema sport u koji se ja ne razumem. Da ne pričamo o boksu. E, stvarno, vidio sam Karasi na košakašnim utakmicama, čak smo sedali jedno zajedno. Mnogi se pitaju otkud ide košarac. A onda ima ljudi koji me znaju, pa da sam gledao i Samokov i Kapo, ja sam non stop bio, družili smo se. E pa lepo, imat ćete time da se bavite, naravno. Imam, Boga mi, ja volim sve što je sportsko, volim. Sve što je sportsko, volim. Ovo je vaše vreme. Hvala mnogo, obojci, naš Dragan Popović i legenda srpskog i evropskog fudbala Stanislav Karasin. Da, ti si legenda našeg novinarstva. Vidimo se. Opet pomislim da mene, Da, ali tebe mislim da. Ne, stalno mi izbjegava, najavio na ovaj način. Da. Legendarni je naš kolega Dragan Popović, bio je domaćin ovog predstavanja koje možete gledati i na YouTube-u i u repriznim terminima. Hvala. Dovoljno dobro.